momci, kako vam se čini ovaj sajam? Odlično je, super. Ima li šta izabrati? Pa, je mnogo toga izabrati. Ima mnogo toga, glavnom ja naprimer razmišljam o tehničkoj. O tehničkoj školi? Da. Koji smer? Mehatronička. Mehatronička. A ti? Pa ja sam prvo mislio da upišem vojnu akademiju, to jest vojnu gimnaziju, ali ako mi ne primem možda upišem.